Dobar dan i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas ćemo pripremati rižoto sa piletinom i povrćem. Lagano i ukusno jelo koje uglavnom svi vole, a priprema se jednostavno i brzo. U nastavku pogledajte kako. U šerpicu, dublji tiganj ili vok najpre sipajte malo maslinovog ulja. Kada se ulje zagreje, dodajte oko 40 g puter i pustite da se puter otopi. Ja sam ovdje pripremila jedan sitno naseckan praziluk, a umjesto praziluka možete dodati i jednu sitno naseckanu glavicu crnog luka. Prodesajte luk par minuta na umerenoj temperaturi. U manju šerpicu sipajte vodu i stavite da se kuva. Kada se luk iznistao, dodajte i jednu sitno naseckanu šargarepu. Pa sve to prodesajte par minuta zajedno sa lukom. Posolite i pobiberite, a najbolje je da to uradite po ukusu. Naravno, nemojte preterivati sa solju, pošto ćemo dodati i pileći buljon, a svi znamo da je on dosta slan. Kada su se šargarepa i praziluk prodestali, dodat ćemo piletinu, a ja sam ovdje naseckala 400 g pilećih grudi. Odmah ću dodati i pola šolje graška, kao i pola šolje kukuruza šećerca, pa sve to prodisati zajedno par minuta. Naravno, vi možete kombinovati sa nekim drugim povrćem, a u krajnjem slučaju možete koristiti samo šargarepu. Dodat ću i jedan lovorov list, prodisati sve zajedno par minuta i naliti malo vina. Vino ću ostaviti ovako da krčka dok sasvim ne ispari. Kada voda provri, u šerpicu dodajte i jednu kocku za supu, odnosno pileći buljon. Dodajte jednu kafenu šoljicu pirinča, pa sve promešajte. Dinstite nekih 2-3 minuta uz mešanje, sve zajedno. Pa zatim nalijte pileći buljon i promešajte. Dodat ću 3 čana belog luka koja ću ovako da izmečem. Poklopit ću sve i krčkati dok se pirinač lepo ne skuva. Tačnije dok ne ispari sva tečnost. Na kraju ću naseckati i malo svežeg peršuna. Pa dodati u rižoto. Promešat ću, ali to nije sve. Dodajem i malo narendanog kačkavalja, bilo bi idealno dodati parmezan, ali ukoliko nemate, možete kao i ja da dodate kačkavalj. Ja sam dodala trapist i mogu vam reći da se lepo uklopio u ovu cijelu kombinaciju. Pogledajte kako se lepo tegli. I eto, rižoto je gotov, vrlo brzo se priprema, a jako je ukusan. Iskreno nadam se da će vam se dopasti i da ćete uživati u ovom jelu, a naravno i u kuvanju. Puno vas pozdravljam, do nekog sljedećeg puta, ćao!